pol, mislite da to? Nika ne dolazi u obzir, to nikakve sporove nema, to ljudi nisu, ne mogu se da se izrazi, nisu normalni, nisu kako treba. To može ići na onaj svijet drugi, a ne ovdje. Jel misliš, ne znam. Oba dva me odrezao, onu stvar, ne treba im. Mislim da je to jako loše, da je to nametanje ideologije. Mi smo katolici i mislim da tu nema puno rasprave. Mislim da je to loše. Ako netko nešto želi napraviti, ja nemam ništa protiv, da pače on to radi, ali pretpostavljam da njega to ispunjava kao osobu i da je zadovoljan, tako da... A to je super. Nek ljudi radi ako to žene. Demokracija to je. Sada koje treba. Nek to krenu svi. I ovako i onako. Možda im bude bolje. Pa šta ću mu ja, njegova stvar. A jel mislite, kako biste se osjećali da vi, da ste prisiljeni vi promijeniti spol? Jel mislite da bi moglo doći do toga? Da sam prisiljena? Nisam u toj situaciji, a možda bi, šta ja znam. Samo ako bi došlo iz zdravstvenih razloga, onda je to nešto drugo. Ali ovako iz obijesti, ne odobravam. Oni ovako i onako, pretpostavljam, imaju odnose i sve, ali da bude javno. Sad je tajno, da bude javno. Pa mislim, imali bi više novog kadra. Pa ja znam, ne znaš što papa kaže, tako neka bude. I tako to provode, a klauzula stoji od nekad. Treba se mijenjati. Da, jedni su ljudi. I možda manje pedofilije. Oj, super je to. Konačno da se rešimo parazita. A to je prava stvar. 1. april,